Zdravo, dragi moji, dobrodošli u novu epizodu emisije U stilu sa Marom. Moja današnja gošća je jedna prelepa žena, moram da priznam, i jedna moja koleginica, je li tako, Ana Radulović, dobrodošla. Bolje te našla. Hvala ti što si me pozvala. Bilo mi je čast, stvarno, oduševila sam se kad si me pozvala jer mi se sviđa tvoja emisija. Sviđa mi se o čemu se radi. Ja mislim da ne može nekoj ženi da se ne svidi kad je nešto vezano za modu. Za modu, apsolutno. I za ove ženske priče koje mi tako... Očekujem da ću uživati sve vreme. Ja se nadam da ćeš uživati i meni je drago da sam ugostila po prvi put i si danas moj specijalni gost jer nijednom nisam ugostila voditeljku. Jel da? Sad ćemo vidimo kako se to voditeljke zajedno ponašaju. A ja sam retko kad gost, obično sam u tvojoj ulozi, tako da eto i ti imaš tu privilegiju. Tako je. Htela sam da te pitam, ko je Ana? Da li je Ana samo voditeljka, da li je Ana samo model ili je Ana mnogo više od toga? Ljudi te ne poznaju pa bih voljela da kažeš nešto za početak o sebi. Pa Ana je pre svega mama i supruga, pa onda sve ostalo. Sad ljudi nemaju prilike toliko to da vide jer ja taj svoj privatan deo života nešto ne eksponiram, ne kačim na Instagram, ne kačim na TikTok, tačnije kačim, ali baš malo. Tako da ja sam preko dana i mama, i supruga, i jedna obična devojka. I spremačica, i čistačica, i domaćica, i sve. E, onda kad treba da se slika za Instagram, e, onda... E, onda nema toga. Onda se našminkam, da. Onda se tek našminkam. Ja sam kući punđa na glavi. Ja ne znam da li neko žensko je kući ono kao sređeno. Onda se našmikam, onda se sredim, onda tu kreće slikanje, onda tu kreće snimanje, onda tu kreće sve ostalo. Ti onda napraviš haus, jel tako? I onda sam Ana donje crta, Radulović donje crta. Znaš, onda sam to... Sve ono što vidimo na Instagramu, u stvari. Janči, kako si u stvari uopšte krenula da se baviš tim nekim javnim poslom i kako je sve tu uopšte krenulo? Pa ovako, ja mnogo volim da se slikam, mnogo volim da snimam, tako da... Jedno pitanje, šta si u horoskopu? Lav strelac. Lavica moja, pretpostavila sam da je lavica, ja sam dupla. Dupla vatre si ti ja sam strelac, upoznam ko tako da ti je to. Mi smo se našli, dupla vatre. To je to. Sa vama danas. Sad je jasno. Onda otprilike znaš kako izgleda moj dan. Evo znam sam ja tu energiju, tako da znam otprilike da si definitivno aktivna. E, da. Ja volim sve to, volim kamere, volim da se preslačim. Ja kao mala sam se preslačila po 3 puta na dan. Znači, odem za školu u kombinaciju, pa se vratim kući, pa po kući se presučim. Tako, nigde ne idem, ali sam volila da se preslačim. Tako da uvek sam to sve volela i sada, pre par godina, zvali su me za neki spot i ja sam prvo odbijala te spotove. Ja nisam, kao, gde sad, kao, imam dete, muž, ne ide ja sad da snijam spotove. Iako sam ja to volila i želela, ali kao, ne ide. I sjajno izgledaš pritom. E, hvala. Nije čuo što su te pozvali. Hvala, ali ja sam tad bila kao, joj, šta će ko da kaže? E onda kad sam raščistila sa tim šta će ko da kaže i kad sam shvatila da imam podršku svog supruga, da ja to radim što volim, onda sam odlučila, zvao je zajednički prijatelj, tačnije, ja sam upoznala njega preko supruga. Je li to gasa za spot u pitanju bio? Ne, prvi spot sam snimala sa samo Bobom. Aha, to je bilo par spotova pre gasoza. Okej, znam za gasa za spot. Da, i onda je zvao taj naš prijatelj i rekao, jel hoćeš da snimaš spot? Ja kažem, pa ne znam. Ja kaže, znaš šta, ja ću sad da zovem Mirčeta. Ako on kaže da ti snimaš, ti moraš da snimaš. I onda je on pozvao mog supruga i on je rekao, ma naravno, kaže, ja njoj ne branim, ona neće. I onda su me oni nagovorili i tu je krenuo jedan spot. Nije prošlo manje mesec dana, mene su već zvali za drugi. Za drugi. Treći, četvrti. Ja mislim da imamo oko 30 spotova do sada, da. Stvarno? Da. To nisam ja znala, iskreno da ti kažem. I to ne kačim stalno kao spotove, jer više gledam da su neke slike na Instagramu i da sam samo ja. Politika mog Instagram profila je da sam samo ja na profilu, a story može, znaš. Znaš, kao story može i privatnije neka stvar. Story može, da, i privatnije, ali ovdje sam samo ja. Tako da, eto, to je tako krenulo. Tako je skrenulo u stvari da se baviš modelingom. Javnim kao životom. Javnim poslom i tako su u stvari ljudi i saznali za tebe i sve je krenulo negdje... Pa onda neko slikanje, pa onda ovo, pa onda ono. E, onda sam dobila priliku da probam... To je bilo moje sljedeće pitanje. Da se oprobam u emisiji i definitivno sada... Da, sada definitivno radim ono što volim i sve u jednom. I radim kao voditeljka, imam svoju emisiju i kada me neko zove za spot, idem da snijem spotove i slikanje i sve, tako da sve u jednom paketić. Znači, multipraktik, ili tako, u stvari samim tim posao javne ličnosti jeste da bude i da se pronađe u svakom nekom poslu koji je vezan za tako nešto, jer to je nama posao, mi moramo, hteli nekako da se pronađemo u tome.
Reci mi, kako je to biti voditeljka? Ti si počela prvo sa vremenskom prognozom, da. Pa onda kasnije na emisiju koja je uživa, ali tako? 3 sata uživo, da. Ja prvo kad sam krenula sa vremenskom prognozom, to nije... Kako je bilo na početku? Kako si se snalazila? Da li ti si imala onako frku od svega toga? To nije išlo uživo i to je bilo snimanje. Sama emisija trebala da traje materijal 5 minuta. Jo, meni je to bilo kao, jako, pa ne znam, pa onda učim, pa šta ću da kažem, pa kamere, pa ne znam. Baš mi je bilo na početku onako teško i prva stvar koju sam rekla, da nikada neću voditi emisiju koja ide uživo. Znači, to mi je jedini uslov bio da nikada ne vodim emisiju koja ide uživo. Dobro, nikad ne reci nikad. To je definitivno. E, onda sam dobila priliku da se oprimam u toj emisiji i kao ja, kako ću ja sad uživo, još 3 sata, još imam uključenja gledalaca, pa ko će šta da kaže, pa kad će da kaže. Kako ćeš da odreaguješ na neke nezgodne stvari? Da, pa da li će neko da me kritikuje, ja generalno, stvarno, sad i nekako, ali na početku kritike, joj, to je meni teško padlo, pa čitam komentare, pa kako sad, pa što? Htjela sam da te pitam, kako su negativni komentari uticali na tebe? Naravno, pozitivni svima nam prijaju, ali negativni uglavnom budu nezgodni. Negativnih uglavnom imam samo na TikToku. Joj, TikTok. Da. Što se tiče emisije, stvarno nikada do sada vodim više od godinu dana. Nikada se niko nije javio da je rekao nešto loše. Pišu ponekad na YouTube-u, ali nisu stvarno neki komentari. Tipo komentari su nekad da li styling, da li nešto. I stvarno ne očekujem da se svima svidim. Tako da to sve normalno. I nije ni prirodno da se svima svidimo. Naravno. Uglavnom su baš pozitivni, ali na TikToku prvo sam bila jaj, što mi ovo pišu, pa ovi ljudi mene ne znaju pa šta se dešava. Kako se suočaš sa tim? U jednom intervjuju, to sam propratila, si rekla i ti si zaista bila iskrena, ne znam, za druge. Da li su iskreni kada kažu da ih ne pogađaju negativni komentari? Ti si rekla da te pogađaju i stvarno si bila iskrena i zanima me da li se nešto u odnosu na tad promenilo? Pa sada manje obraćam pažnju jer sam shvatila da svima stavljaju loše komentare. Ja ne znam šta je to, za čemu služi TikTok. Ja gledam normalan video, izbacim sa sinom, normalan video da mene zagrli poljub i kaže da sam najbolja mama na svetu. Ja ne znam kako može neko da napiše bilo šta loše. Ja se raznežim. Ja kad vidim tako neko, ja se rasplačem kad vidim takve vide. Da meni nije jasno da neko može da ostavi loše. I onda sam gledala, naravno, pratim TikTok i tvoj i tuđe i sve. Naravno, da. Vidim da definitivno izgleda da to mora, tako? Pa mora. Jednostavno ljudi su... I onda se to prihvatilo. Zašto je to zbog toga? Zato što su ljudi isfrustrirani ili su nezadovoljni svojim životom. Zašto misliš da ljudi ostavljaju loše komentari ispod videa? Zanima me prva stvar, uglavnom ostavljaju lažni profili. To sam primetila. Ne znam, ja pretpostavljam da su ljudi... Kad uđem na profil da vidim da su to katastrofa likovi. Ljudi koji nemaju, koji nisu ni mrvicu kompetenti da ti bilo što loše kažu. Bukvalno. I onda, ja mislim da su oni nezadovoljni u životu. Jer ja iskreno nemam vremena da ostavim komentar. I kad imam vremena da ostavim komentar, to ono gledam... Onako neki lep, da kažeš lepo, da. Čemu to, čemu loš komentar? Meni bi bilo žao i sa lažno, da napravim sad lažan profil i da nekog sa lažnog profila napišem nešto loše. Ja bi se zabrinula za sebe, da mogu tako nešto da radim, da nekog povređujem ili bilo šta. Tako da verovatno su nezadovoljni životom, ništa drugo. Pa hajde sad da te pitam, da li planiraš nešto novo što se tiče emisija ili si sada bazirana samo na uživo emisije? I koji ti je, na primjer, plan u tom smeru? I naravno, možeš posle da mi kažeš kako se sve to nadovezalo na TikTok, pošto smo krenuli tu temu. TikTok je krenuo, moram prvo TikTok, jer je on pre emisije. A, TikTok je pre emisije, dobro. TikTok je pre emisije, TikTok je za vreme karantina. Znam da si imala ogromne preglede na nekim videima. Da. Sjajno, to mi se jako svidalo. Ali ja mislim da je većina TikTokera krenula za vrijeme karantina. Jeste, za vrijeme korone. Ja mislim da ja nisam i još par neki koji su mi rekli, ali većina... Jesi pre ili posle ti? Ja sam tek posle. Ali sam u jednom trenutku uhvatila sebe gde sam uzela da snimim par videa, ali taj profil možda mogu da nađu, možda možete da nađete taj moj stari profil, zvala sam se Marija Petrović, jer, znaš kao, Marija Petrović previše basic, onako bez veze, pa sam se onda ja nazvala Mara Carica. I stojiti. I staje, hvala. Da, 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 baš mogu koju upisala ste Mara Carica, ne mogu sad drugačije te upišem. Dobro. U telefon, znaš. Joj, drago mi je baš. I krenula sam ja za vreme korone, tako da se slažem da je ta dosada uticala na to da se svi pokrenu. Mislim da je cijela ta društvena mreža u stvari i zaživala tad. Bar kod nas, ne znam za. Preko, ja sam tam počela onako iz neke dosade, kući, da se snimam i to. I onda vidim da je to prvi video izbacim.
strava krenulo, sve je super. I onda sam ja to tako nastavila. Nisam mnogo aktivna i svaki put kažem hoću da radim na tome i ti ćeš mi sad pomoći. Naravno, ovo posle ovoga snimu je obavezno. Neki par TikTokova vidjet ćete, apsolutno. Da imamo mi to sačuvano, pa... Da imamo sačuvano, pa onako da kačemo. Da stavljamo, da. Tako da, to je krenulo prvo, nisam mnogo aktivna, ali potrudit ću se. E, onda je došla emisija. Za sada... I ovako kako je, ne planiram ništa nešto preveliko. Planiramo mi da uvodimo neke novine što se tiče emisije, ali ne planiram ništa da menjam, ostavim to gde sam. To mi je super. I to je to. I zadovoljna si što se tiče toga. Šta bi preporučila mladim devojkama kako da se otisnu u tom smislu? Jer to je jako lep ženski posao, kako bih ti rekla. Onako pristojan, lep, nije naporan, nije težak. Mislim... U neku ruku nije naporan, nije težak. Mi najbolje znamo kako... Nije naporan i nije težak za one koji vole to da radi. Apsolutno. Tako da ne znam, a samo one koji voli može ovo da radi i treba ovo da radi. Ja mislim da ne treba nikada, mislim ne nikada, ali ne bi trebao neko da radi ko to ne voli, koga to ne zanima. Na silu ili... Ne samo ovaj posao, nego bilo koji drugi. Ja ne bih volila u životu da radim nešto što mi se ne sviđa. I ja kažem, ovaj posao ne bih menjala za ne znam koje poslove u kojima se ja ne osjećam lepo i dobro. Ja stvarno jedva čekam i kad sam umorna, ok, ja kažem, umorna sam, nemam snage da radim, ali ja jedva čekam da idem na taj posao. Ja jedva čekam emisiju, ja jedva čekam da smišljam šta ću da obučem, da se spremam, da dođem, da me šminkaju, da mi prave frizuru. Stvarno uživam u tome i zato ti kažem, ne bih menjala i za nešto, ne znam sad šta, wow, za neki posao što bi nekom bio za poželiti i da neko kaže ovo je posao iz snova, a ja se tu ne pronalazim, ja ne bih menjala i to je to. Tako je. Pored tvog poslovnog života, tvoj privatni život jeste jako zanimljiv. Ti si u stvari mama jednog preslatkog dečaka, Konstantina. Hvala, jeste. Hvala. Kako je to biti mlada mama i kako si se odlučila za tako neki veliki korak? Da li si to planirala? Naravno, to je prvo pitanje kad me pitaju, prvo me pitaju kada saznaju da imam dete i da sam dobila onako... Inače, ona je 92. godište, veoma je mlada žena. Da, 92. i zatrudnila se sa 22. godine. I svi kada čuju da sam po njima rano zatrudnila, pitaju me kao, je li to planirano? Naravno da je planirano, ja ne znam. Svaka čast ono ko ne planira, da, mi smo baš planirali. I mogu ti reći, sve ima svoje prednosti i mane u životu. Tada kada sam zatrudnila, iako je bilo planirano, ja sam se spaničila. Joj, je li moguće kao trudna sam? Iako smo stvarno planirali. Iako si znala da će se to u jednom trenutku desiti. Da, i ovaj... Tada je bilo kako ću, šta ću, menjati se život, mlada sam. Kad je došao na svet, sve ti se promeni i u tom trenutku ti sve nekako pada teško, pa to nespavanje, pa cijel život ti se promeni, pa nisi više sam, ne razmišljaš samo o sebi, razmišljaš o njemu i on je najbitniji. E, a sad iz ove tačke gledišta je definitivno nešto najlepše i najbolje što sam mogla da uradim sa 22 godine. Zato što je on sada veliki, ja uživam, sve stižemo. Da, baš onako kako sam zamišljala da bude mlada mama. I nije ti naporno. Kakvi naporno, sad je uživanje. Od druge godine kreće uživanje. Kreće uživanje. Da. Tako da uživamo sa njim, uživam u tome da sam mlada mama, želim da mu budem prijatelj, da naravno imam autoritet, ali da budem njemu prijatelj. Da može sve, da ima slobodu da ima slobodu da mi kaže. Isto tako i moj suprug. Tako da baš sad, s ove tačke gledišta, po meni treba da budeš mlada mama. Joj. S ove tačke gledešta. Ja se nadam da hoću. Koliko ti se život promenio u tom smislu kao tebe? Da li su ti se životne navike promenilo? Šta je to što je drugačije sad u odnosu na ranije? Najteže što mi je palo... Pošto moram da primetim i pomenula sam već, izgledaš sjajno. Hvala ti. Pa ću te pitati koja je i tvoja tajna za ovako dobar izgled. Pa hvala ti, nema neka posebna tajna, sem nespavanje. Ja, odavljam. Ja mislim da svakoj mami mladoj ili ne, pada najteže to nespavanje. I to je ono što se promeni. Ja sam znala da spavam i do 11 i do 12 i ne znam, možda mi se par puta u životu desilo i da spavam do 1 kada sam preumorna. Sada je 8 sati. Sada je 8, jaj. Buđenje. Tu su navike vrtić, spremanje, kupanje, rituali. Moraš da mu se posvetiš, moraš da ga odvedeš negde, moraš da provedeš dan sa njim. Pored toga mnogo radimo i suprug i ja, takvi su nam poslovi da se često ne podudaramo. Ja pre podne nisam kući, a kad se vratim on je kući.
Tako da, eto, promijenilo, svašta nešto se promijenilo, ali vredi. I to je ono najbitnije, vredi i da se vratim u 22 godine, ja bih iz početka isto. Da, definitivno. Moja mama, moram sa jednom digresijom, moja mama je rekla, sine, da sam ja, da sam mogla da biram, da drugačije nešto, ništa ne bi menjala. Zato što ima tebe, da. Zato što je to nešto što je njoj obogatilo toliko život, da je to nevjerojatno. Kako ne? A ljubav, jel te, i ljubav obogaćuje taj život. Kako je Ana privatno, kako se slaže sa suprugom, kako sve to funkcioniše, svi znaju naravno da si sa poznatim pevačem, jel tako? Da. Možeš slobodno da kažeš. Mirče. Mirče Radulović, da. Kako ste se upoznali? Mislim, ne znam koliko voliš da pričaš o privatnom životu, ali me zanima, ja volim te ljubavne priče, jel te? Pa, nismo otkrivali do sada kako smo se upoznali, uglavnom imali smo zajedničkog prijatelja i tako se potrefilo da se upoznamo. On je i držao u to vrijeme kafanu, onda sam ja posle izlazila kod njega, da. Krenuli smo da živimo relativno brzo zajedno. Sjajno. I to je kad se ljudi poklopili. Da, mi smo se poklopili i mi smo shvatili da tu nema šta sada da se čeka. Jer ja imam dosta primjera oko sebe gdje su ljudi po 10-12 godina zajedno i onda dođe dete, pa onda te krenu da žive zajedno. Ili imam primjere gdje su 10 godina zajedno, ali ne žive zajedno i onda posle 10 godina počnu i shvate da nisu jedno za drugo. Apsolutno, da. Mi smo to odmah na početku vidjeli da smo jedno za drugo. Posle godinu dana smo mi odlučili da, evo sad pričam prvi put kod tebe, da smo posle godinu dana odlučili da želimo da postanemo roditelji. Da, i onda je došla i beba i sve i to je nekako još više učvrstilo odnos jer mi smo dobili dete u toj najvećoj zaljubljenosti. I da, i ljubavi. Da, u ljubavi, da. I evo sada uživamo. Svi misle, jaoj, kako li ide, ona kači slike bez muža, možda su se razveli, pa onda manjo je muž ko ne zna, a ja non stop spominjem njega, ma ona ima nekog kriminalca, znaš to odmah ide, čim ja njega kao krijem. Ja mislim da se ti žena koja stvarno ne krije svoj ljubavni status, što je veoma retkost danas, bar u ovo današnje vrijeme. I dva brza pitanja. Da li ljubav pokreće čoveka? Da. Dobro. Da li dete pokreće čoveka? Uf, itekako. Itekako? Još više nego ljubav. A to kao ide dete i ljubav zajedno, zato još više. Tako je. Tako je. I naravno, zanima me, htjela sam da te pitam, ko se po tebi, ajde da se nadovežemo na ovu temu, jel to što je tema emisije, u stilu sa Marom. Naprimjer, da li te ljubav promenila u nekom smislu oblačenje, u nekom tom stilu? Da li si se sad promenila, sad si onako i ozbiljnija dosta, iako si i dalje mlada, da li se tvoj neki stil promenio u odnosu na vrijeme? Oblačenje? Ne. Što se tiče emisije, normalno da se oblačim drugačije naravno, nego privatno. I ozbiljnije, ali ovo sam ja, retko kad ovako sam u emisiji. Opuštena kežava. Tako da nije mi se promenio nikada. Si me pitala i ljubavni život da li mi promenio. Da li ti je promenio? Znaš kao mi žene smo u suštini tako sve poletni, tako kad se zaljubimo, kad volimo, pa bi kao nešto sve menjale. Ja znam kada sam zaljubljena, ja volim da budem lepa za svog partnera, volim da se sredim, volim da dobro izgledam, to mi je ono kao... Apropo toga, meni su se svi smeli, ali ja sam za vreme karantine i policijskog časa u toj prodavnici jedna pored nas kao parfumerija kupovala veštačke trepavice. I ova žena koja radi me gledala i kaže, pa da ih sad lepiš, kaže, policijski čas od 50. Gdje sad ideš? Ja moram i kući da budem lepa. Ja sam nešminkom, ali zamisli kad bi se ja dva mjeseca je bilo vanredno stanje policijski čas, bi se ja dva mjeseca da se zapustim svom suprugu, da sam ja non stop. Ja tako nekad preko dana ja se našpikam onako. Nigde ne idemo, kući smo policijski čas, ali ja sam sređena. Ja sam lepa i tako da, to je najbitniji i baš sam na TikToku vidjela skoro snimak, jedan sveštenik je pričao kako je najbitnije da se ne zapustimo u braku. Tako je. I kako je najbitnije da smo uvek njemu lepi i doterani i sređeni, kako mi žene njima, tako i muškarci nama. Da se to negde održava u suštini. Da, ja mislim da je to stvarno najbitnije i ja se stalno njemu sređam iznova i iznova i on najbitnije da sam njemu lepa. I da imaš taj feedback da ti kaže. E, to mi je najbitnije, ne prođe emisija da on meni ne napiše prelepa si ili lepa si i onda ako slučajno mi ne napišu prvih pola sata, nisam mi napisala da sam lepa, jer sve je okej, ali to je stvarno, znači mogu da ti pošaljem poruke, to je stvarno, ja se uplašim, jer to sad nešto nije u redu, čim on meni ne napisao da sam lepa,
šta nije u redu? Da li je u gužbi, šta je, znaš, da se postavljaju pitanje kao u našoj glavi. Samo da mi napiši i posle ne mora mi piše, ne posle tri sata ne mora ništa. Sve u redu, kao posle znam da sam lepa i to to. Tako da mi je to najbitnije i volim da sam njemu sređena, njemu se sviđa kako se ja oblačim. Nema protiv da li je kratka suknja, da li je dekolte, on stvarno nema protiv. Zato što si on čovjek bavi tim poslom i on apsolutno razume sve te stvari. I on voli da ja dobro izgledam. Normalno. I njemu kao muškarcu treba da imponuje, ja imam dečka, jel ti, njemu imponuje kad ja lepo izgledam i kad me neko pohvali i tako dalje. Naravno. Tako da, sve to dok je gledica male, dobro je. Da, tako da to se podrazumije. A mi danas se oblačimo, jel te, u stilu sa Marom. Ti si pripremila na određenu temu koju sam ti ja rekla, u suštini da me obučeš za emisiju. Da. Dve kombinacije, jel tako? Da, dve. Jedva čekam da vidim kako će to da izgleda, a sad ćemo da vam izvadimo da vi vidite kako to sve treba da izgleda. E pa, dragi moji, sada smo našli se na drugoj lokaciji, jel te, u istom lokalu smo, u Barbudu. Prošetale smo. Da, malo smo ovde u ambijentu. Sada će Anči da mi pokaže šta mi je to pripremila i koje dve kombinacije su po njoj odgovarajuće za emisiju, jel tako? I kako bi me ona obukla da sam ja u emisiji ili da je ona u emisiji, sad to je nešto sve slično. Da, ovako, neizbežna stvar, kada sam ja u pitanju emisija, obožavam da nosim odela. Dobro, znači, to mi je, ako mi neko pita šta ti je omiljeni odevni komad, odelo. Odelo, znači to mi je sako i pantalone, to mi je nešto... Da, iako si danas u opuštenijoj varijanti, ali pričamo za emisiju. Za emisiju. Da, za emisiju. E, ovo ti je jedan... Ovo mi se već sviđa. Da. Mogu da spuštam ovde, jeli? E, možeš ovde i kod mene da ja pokažem tu kameru. Dobro, izvoli. Da pokažemo, evo, znači sako. To ćemo prvo da obučemo. To je, jel te, kao prvi odevni komad? Da, pantalonice. O, pa ja ću danas biti jako elegantna u stvari. Da, i ovde ima kašku. Ide oko sakoa, to ćeš ti da pokažeš kada budeš obukla. Dobro, to ćeš i ti da me namestiš, pošto ja ne znam baš to. E, sad, druga kombinacija, gledala sam da bude nešto onako opuštenije, opet da može za emisiju, pošto dolaze hladni dani. Tako je. Obožavam čizmice preko kolena. Čiznice preko kolena, da, to moraš da... O, što su dobre. Da, to mi je omiljena obuća zimi. Naravno, tako je. I baš izgleda onako i elegantno, i seksi, i sve. Da, čizme ili štikle, kako god hoćete da ih nazovete, mogu jako lepo da izgledaju čak i elegantno, a i za izgledu. Da, da, kako ne. Znači, ovo ćemo za emisiju danas, ali da bude onako malo... Da, i kožni jedan šorčić u toj boji. Top. Sa nekim tu crnim malo detačićima. Ti si mene odlučila danas da pretvoriš u ribu, ja bih rekla. Pa vidjet ćemo, ali ne smijem da će ti... U mačku. I gore bi nešto crno. E sad, razmišljala sam se između crnog i belog gore, ali ajde kao crno. Kao crno. Nekad bude ove put, imala sam isto ovako beli, ali ajde kao crno nešto. Kao crna varijanta je ovako kao... Nekako ti si mi plavošica i onda mi možda kao otvorila bi moja kosa u crno, ovako belo, ne znam. Možda, tako sam te nekako vidjela. Čekaj, pa ti si mene čak i priučila ovako, malo si me proučavala kao što bi mi bolje nastajalo. Da, razmišljala sam. Pa imam najbolje gosta danas, moram da vam kažem. Razmišljala sam i kao crno mislim da će ti ide. Sad ću da vidimo kako stoji, ali ne sumnjam da će ti bolje nego meni sve. Eto, vidjet ćemo. Anči, ti biraš na kraju. I tu bi stavila samo, kad je u delu pitanju, tu ne bi ništa dodavala od nakita. Dobro, nećemo ništa. A za ovo bi možda kao neku narukvicu, ništa pretjerano nakita. Jesu ok, ovo je minđuše za ovo delo. Da, znači diskretno. Da, diskretno i ovde narukvica, znam to crno diskretno i to je to. Pa ćemo da vidimo. Ništa, odluči koju kombinaciju prvo probam i krećemo na presvlačenje. Pa hoćeš ovu opušteniju, možda? Može. E, ajde. Idemo na presvlačenje. Ajde. E, veruj mi, Anče, kako sam ti se zamišljala. Kakav si majstora? Ovako sam ti zamišljala, prelepo ti stoji. Ti tonovi, to je to. Vidi, ti si pogodila prvo boju, drugo neki moj fazon, mada mi smo slična fazon, ajde, kad se razumemo, jel te, pogotovo što smo... Ja bi vodila takvu emisiju, odmah da čujem. Pa iskreno bi, mislim, ja već mogu sad ono da nastavim, tako da mi nije problem. Pa ti u stvari sada vodiš takvu emisiju. Tako je, znači ja sam danas u stilu sa Marom, ali u Aninom stilu, jel te, jer me Ana pretvorila u sebe, tako da ja sam zadovoljna ovom prvom kombinacijom. Samo s plavom kosom. Sad, jel te, da se bacimo na ovu drugu kombinaciju, videli ste. Vi, naravno, odlučite, pišite u komentarima koja vam se više dopada, a mi idemo, naravno, na drugu kombinaciju. Ajde. Ajde.
Maru u drugoj kombinaciji. To je to. Ja sam rekla koliko volim modela malo pre i nisam pogrešila što sam i tebi ponela. Uopšte nisi pogrešila, slažem se. Ovako po meni i realno po tebi. Jel te mi se slažemo i ja se slažem s tvojim mišljenjem. Da, treba da izgleda svaka devojka koja želi da izgleda lepo, elegantno, pristojno i naravno što želi da se pojavi na nekom javnom formatu ili na televiziji. Nisam te često vidjela u modelima, jel da? Nisi, u pravu si. Ali ti stoji... Ali si me pronašla, mislim, 100%. To je to. Koja se po tebi kombinacija više sviđa i koju bi ti odabrala da idemo da pitamo ljude, jel te, da imamo šta misle? Pa, mislim, za nijansu ta, zato što ja volim modela, obe ti divno stoje, obe su onako... pronalaziš se i ti u njima, ali ako moram, baš da izaberem, onda tamo. Znači, ostajemo u ovoj kombinaciji, idemo da pitamo ljude šta oni misle i kako bi ocenili tvoje oblačenje mene na temu Buci me kao voditeljko. Jesam ja sad opet voditeljka. Da, ja danas, meni nije... Izgleda, ja ne mogu da pobjedim u svom modu. I danas si u ulozi voditeljke, tako da idemo da se pripremimo i naravno da pitamo ljude u današnjoj Knez Mihajlovoj kako oni bi ocenili ovaj styling od 1 do 5. Ja da čekam da čujem. I ja, takođe. Ajmo. E pa, draga Mojanči, jesi ti spremna za današnju ulogu voditeljke, pošto ti jesi voditeljka? Nisam ko spremna, znaš. Nisi radila nikada pre ove ankete. Poču se zvuniti. Tako da, bit će ti zanimljivo, sigurna sam. Pošto ovo nije ono u tvojim nekim... Dobro, nema veze, moram da i ovo se oprobam ovako. Tako je, ja da čekamo da vidimo kako će to ljudi da ocene današnji outfit od 1 do 5. Ajmo! Krećemo. Jel' kod mene mikrofon? Izvini, može jedno pitanje. Ja sam danas Maru obukla za njenu emisiju u ovo delo i kaži mi, molim te, kako ti se sviđa i oceni izgled. Ovo je 1 do 5. 1 do 5, pa definitivno 5, zato što te baš ističe. Ja ću da se zagrlim. Hvala. Hvala ti puno. Idemo dalje. Uživaj. Ćao. E, dobro smo sa sadnerica. Odmah si krenula sa visokim ocenama. Jel' da? Tako da, baš smo zadovoljna za sad. Oćemo dalje. Sad ćemo, hoćemo dalje. Izvinite, da li može jedno pitanje? Trebalo bi nam vaša pomoć da mi kažete kako se ona danas obukla, pošto sam i ja obukla, kako vam se sviđa i da ocenite. Lepa je. Od 1 do 5 ocenite outfit. 5. Joj, divni ste, hvala. Petica. I vi pet. Želimo vam ne danu. Danas krele su peticama. Mnogo ste uklopili se. I čizmice, i bezen, i kosa, i vaša lepota. Gledam te svaku noć. Ljubim vas, gledajte večeras. E, vidimo se, doviđenja. Vama takođe. Idemo da... Ti si, Anči, sjajna. Eto, vidiš, gledaju me. Ona je jednostavno stvorena za ovaj posao, kako bih rekla. Jel jesam, ne menjam. Hoćemo pitamo muškarce. Nećemo. E, može jedno pitanje, kratko. Kratko. Moraš onako sa muške strane gledat da mi oceniš njen izgled, ja sam je obukla za emisiju. Tako je. Od 1 do 5. Imaš. 5. Ja, bravo. Zašto 5? Zašto 5? Pa lepo. Lepo je. Hvala ti puno, čao. Ćao. Koliko još imamo? Pa imamo, znači, pa ti bre, Ana, čistu peticu, čoveče, ja. Nemoj sada, ako mi neko pokvari ovaj prosek, ja ću da se iznerviram. Znači, ja ću da se iznerviram gotovo. Znači, moraš da biraš prave ljude koje ćeš da pitaš. Ajde, sad ćemo da vidimo. Znači, imamo još dvoje ljudi. E, možemo da pitamo tebe, jedno kratko pitanje. O, divno. Ovako, ja sam nju danas obukla za njenu emisiju i ti, molim te, moraš da oceniš od 1 do 5 njen outfit. Inače, tema je bila obuci me kao voditeljku, pošto smo obe voditeljke. 5. Jo, bravo! Zašto 5? Pa zato što baš nekako ti sve stoji uz tebe. Jel moderno, iskreno? Jeste, moderno. E, hvala ti. Divan si, hvala ti, čao. To je to, to je to, pa ja imam koliko petica. Imam 5 petica. Devojke, može pitanje kratko? Nije ništa teško. Treba samo da ocenite njen izgled od 1 do 5. Ja sam je obukla. Ona me danas obukla u emisiji u stilu sa Marom. Vas da ocenite outfit od 1 do 5. Ko je od 1 do 5? Mogu i ove devojke ovdje? 5. Moj. Bravo, devojke, njene. 5. 5. I vas da je 5. Pa to je to, danas čista petica. Hvala vam puno. Hvala. Ljudi, šta da vam kažem, ja je, hvala, ja moram da je obučem i za sledeću emisiju. Ona mora i za sledeću emisiju. To je to. Jesi imala čistu peticu? Hvala vam, čao. Hvala puno. O nje desetko. Mi smo premašile sve. Hvala, čao. Uživajte.
Čekaj, jesi imala nekad čistu peticu? Jesi, sigurno. Ja ne znam, da li je nekada bilo čisto pet? Uglavnom kažu 4-5, 4-5, 4-5, 4-3, sve zavisi. Ali ti, Ana, si danas izdominirala, ja ne znam kako se to desilo. Prvo, ti sledeće emisije moraš da nosiš neko delo, a druga stvar, ja moram opet da to oblačim za emisiju. Definitivno. Ana kao moj budući stilista. To je to, ne, ipak ja menjam profesiju, a? Kao, dajemo otkaz, ljudi! Ćuti. Šalim se, naravno, uživala sam danas. Kako ti se dopala moja naša emisija? Žao mi je što je krajem. Pa šta da ti kažem, meni je jako žao. Trebala sam ja više kombinacija. Usadile su nam se ove petice, definitivno. Trebala sam ja više kombinacija da ti ponesem za oblačenje. Trebala si. Onda bi mi duže snimala. Da imamo i rezerve kad se desi tako. Nekad kad ne znam šta da obučem, definitivno moram da se obučem. Tu sam. U tom fazonu nekom. Tu sam, ako bilo kad bilo što zatreba. Bilo mi je drago da si bila moj današnji gost. Ti si jedna sjajna devojka, sjajna osoba, sjajna mama, voditeljka, šta god, znači sve. Čekaj, da pošaljemo ljudima jedan poljubac. Do naredne emisije. Puno vas ljubimo, Anči i ja. Poljubac. Ćao.